Dobro večer svima. Ono što je jasno i što mogu da kažem, to je da je Partizan zasluženo pobedio. S druge strane, mislim da smo mi došli na jedan način da se nadigravamo, da ostanemo dosledni našoj ideji, našem stilu futbala i mislim da je ovo tek početak. Naišli smo na odlično organizovanu ekipu, nismo želeli da odustanemo od naše ideje. Važne su nam ove utakmice, ovo su utakmice gde mi rastemo sigurno kao ekipa, imaćemo šta da izvučemo iz ovih utakmica, tako da mislim da u nastavku prvenstva ćemo biti još mnogo bolji i verujem da u play-offu ćemo naći načina da se možda i revanširamo za ovako nešto. Nama je cilj da se plasiramo u play-off, posle toga naravno ćemo videti u odnosu na stanje na tabeli igre, ono što je nama, to je prvenstveni cilj, a cilj nam je da uz kvalitetnu dobru igru i uz ideju koju imamo promovišemo isto tako i veliki broj mladih igrača. To je onako neka dugoročna klubska strategija, međutim sada moramo se fokusiramo na ovoj pauzi da pripremimo nastavak prvenstva. Mislim da nas očekuje veliki broj utakmica u kratkom vremenu, tako da prvo ćemo osvežiti ekipu, a onda i spremiti se za ono što nas čeka. Da, dobra utakmica za nas, serija i dalje traje, zaista jedna neverovatna serija koja nam, ponavljam, i dalje ništa ne znači. Ono što je važno da imamo tu glad za pobedama koja traje i ta glad ne sme da nas napusti sve do poslednje kola. Za sada igrači to rade na dobar način. Još jednom se pokazalo koliko dobar i kvalitetan teren, možda ja dosađujem malo sa time, ali to je istina i činjenica, znači za igru tima koji je opredeljen ka igri, što Partizan jeste. I velika šteta što se iz kola u kolo igramo skoro pa dva različita sporta kada igramo ovde i kada se selimo po jako lošim terenima po Srbiji. Čestitke igračima na svemu što su prikazali večeras. Moglo je biti još golova osim ova četiri, ali nema nikakvih posebnih zamerki. I sada ide ta pauza reprezentativna. Imamo puno igrača u reprezentativnim selekcijama, što je jako dobro za klub. Da se ovi koji ostaju tu malo i odmore, dobit će tri dana slobodno. Posle toga ide jedna naporna radna nedelja i onda ulazimo u paklen ritam utakmica u aprilu mesecu iz koga treba da izađemo na ovaj način koji smo to završili i do sada. Pa ono što najbitnije jeste ova pobjeda danas i da sa dobrom atmosferom završimo ovaj deo pre pauze. Jako bitna pobjeda za nas. Danas smo bili dosta efikasniji nego protiv Metalca, ponovo jedna dobra igra, dosta šansi smo stvorili i što najbitnije nova tri boda. Prvih pet kola, šest golova, ali kao uvek govorim da ekipu stavljam na prvo mesto i da nije bitno ko postiže golove, bitno je da mi pobeđujemo i znamo koji nam je cilj, a to je dupla kruna. Pa evo, ovaj prvi gol danas mi je dosta lep gol sam postigao i sigurno da mi je jedan od dražih golova u karijeri. Jeste, odlazim, dobio sam poziv selektora Muslina, kome sam stvarno zahvalan na ukazanom poverenju, čekam šansu i daću sve od sebe. Jeste, rekao sam da nije slučajno bilo ni na Kipru, jer dosta vežbam makazice posle svakog treninga, tako da nije slučajno.